tužno, imao sam prijatelja kad smo bili mali, jeli smo pesak i zemlju zajedno, sad ga više nema. Zdravo svima, dobrodošli u novi video. Odlučio sam da radim nešto što do sad nisam radio, a to je da napravim serijal vezan za depresiju. Znači, video sam na TikToku, od kako sam na TikToku zadnjih godinu i po dve, vidim da dosta ljudi ima problema sa depresijom i ja mislim, imam neki osjećaj da mogu nekima da pomognem. Znači, ne mogu svima. Uzimam sadržaj, neki komad sadržaja, kao što je, na primjer, komentar neki na TikToku, Instagramu, negde, i da onda prokomentarišem to. Kako to funkcioniše, vidjet ćete u ovom videu i u narednih nekoliko videa, ali eto, mislim da će biti od koristi. Vidjet će, stavit ću ovdje slike. Kaže, i zbog toga se osjeća loše, tužno je kako su ljudi s kojima si nekada bio tako blizak, postali još samo jedna osoba koju ne poznaješ. E sad, ja kad sam vidio prvi put ovo, ja sam rekao, šta je ovdje tužno? Kakve veze ima, poznao si nekog, ne poznaješ ga, teraj dalje, to je život, sve u redu, ne mora u životu sve da bude konstantno i da jednog prijatelja kog si imao da imaš ceo život. Mene to nije rastužilo. Hoću sad vama da prenesem svoj rezon i svoj način razmišljanja, tako da možda vam bude značilo. Znači, sad ljudi koji su ovo, čovjek koji je ovo napisao, oni su klasični pesimisti i pesimista u svemu nađe loše. Znači, fokus mu je na onom negativnom u bilo kojoj situaciji. Tužno, imao sam prijatelja, kad smo bili mali, mi smo se lepo družili, jeli smo pesak i zemlju zajedno, sad ga više nema, stvarno mi je sad krivo, ja bih volao da je on tu, a nije. I tako, razumete. Znači, uglavnom, krivo mu je što neko nije tu. Ali, kad shvatite život, to uopšte nije, onako objektivno kad pogledate, to uopšte nije ništa specijalno loše. Bio si sa nekim dobar, iz nekog razloga više niste dobri, više nema tog osjećaja, nema tog druženja, ali nema veze, naći ćeš nekog drugog sa kim ćeš da se družiš. Nije u suštini ništa strašno to, nego ljudi sami sebi nametnu takav način razmišljanja, jer oni vole da, uglavnom ljudi, ono što možda niste znali, vole da glume žrtve i da kukaju da su nezadovoljni, da kao jao, žao, ali ja bih voleo tako, a nije tako. Previše se vežu za ono što je bilo, previše prijanjaju na sreću, na život, na drugarstvo, za bilo što ovo važi. Znači, jednostavno, morate da shvatite šta je život. Znači, ne može, ja bih voleo da je on tu, ja bih voleo da je ovdje Sandra Afrika sad, ali nije. I šta ja sad treba ceo dan da plačem zato što Sandra Afrika nije tu? Ja bih voleo, ali nema veze. Daj da radim ono što mogu, znaš. Znači, jednostavno, ti ako tako gledaš, ako tako gledate na stvari, i to je tipično ono što se dešava pesimistima, u svakoj situaciji možda nađete ono loše. Razumete? Sad ću ja da vam kažem kako ja gledam na to i kako je, mislim da je bolje da gledate na to. To nije nikakva situacija tragična, niti je bilo šta loše. Vi mu dajete predznak da bude loše. Vi bojite tu situaciju. Razumete? Znači, ja mogu da kažem, na primjer, evo ja sam imao, na primjer, devojku, i ono, ostavite devojka, tih drugara više nema, nema te devojke, bilo je lepo provoditi vreme sa njima, sve je bilo u redu, ali više ih nema, oni su otišli svojim putem, ja sam otišao svojim putem. Život meni nosi nešto drugačije, njima nosi nešto drugačije. I svaki otišao svojim putem, mi više ne možemo svakodnevno da se družimo. I ja sad mogu da sednem ovdje ovako uveče i da kukam kako je meni teško i da se ja sećam tih trenutaka gdje je bilo lepo, a više nije. Znači, nađite, naučite kako da nađete način da vam bude lepo sada. To što je bilo, bilo je nekad, više ne postoji. I nije to nikakva tuga, nije nikakva tragedija. To je samo normalan ciklus života. I to je to, to je u redu. To je kod svih ljudi tako. Nema tu ništa loše. Zašto mislite da je život konstanta i da nešto što se dešavalo kad ste imali 15 godina, da će trajati do kraja života? Neće. I ako pogledate prirodu, sve se konstantno menja. Znači, i godišnja doba se menjaju, i ljudi se menjaju, jedni umiru, jedni se rađaju. Znači, sve se konstantno menjaju, se prijateljstva, ne znam, neki poslovi propadaju, nešto uspe novo i tako dalje. Znači, opet sve u tranziciji, sve se menja i to je u redu, to je život. Znači, bitno je da gledate na život onako kako jeste. A ne da gledate ono kao u filmovima, živeli su srećno do kraja života. Hoću da vam kažem da isto tako kao što ste naučili da gledate negativno, treba da gledate pozitivno. Ne morate, ali mislim da je bolje, jer zašto biste tugovali? Šta vam znači da sad tugujete? Imao sam druga, više ga nemam. Dobro, i šta sad? Jer tu kraj života. Hoćeš ceo svaki dan da sediš kući i da plačeš. Nemoj da prijanjaš na to
I sljedeći put kad budeš imao druga, ili devojku, ili bilo šta, nemoj da stavljaš sreću u tuđe ruke. Ovo je moj prijatelj i sad ja sa njim se družim, meni je ekstra, nemoj da prijenjaš na to. Nego budi u fazonu, ja imam sad tog prijatelja, tu devojku, sa njom je lepo, volio bih da sam sa njima do kraja života, ako ne budem ništa, ako budem super, ako ne budem naći ću nekog drugog, i to je to, ili drugu devojku, nije bitno. I to je to. Jednostavno, ne morate da previše dramite oko života, da ste usrkani u život. To je problem, na primjer, koji se najbolje rešava meditacijom. Znači, meditacija je za to i otac i majka, zato što u meditaciji vi naučite kako da se odvojite od emocije. Razumete, da se odvojite od onoga što vam se vrti po glavi. Jer ovako, ako ti nisi svestan svojih misli, non stop ti neka buka u glavi, nešto se dešava, ti si loše raspoložen, ne znaš gde se nalaziš, a nisi svestan zašto. E, zato tu dolazi meditacija, kad ti meditiraš jednu godinu, dve, tri, pet, nije važno, zavisi od osobe do osobe, ti naučiš kako da prepoznaš, kako da se odvojiš od misli. I onda kažeš, na primjer, tužan si. I onda kažeš, čekaj, zašto sam ja sad došla, mi je neka tuga. I onda se sjetiš, aha, malo pre sam na TV-u čuo pesmu koja me je podsjetila na bivšu devojku, ja, ona više nije tu. Znaš, ali bar, znači, tako svestan si zbog čega si tužan. I onda kažeš, dobro, bivša devojka nije tu, ja ću neku drugu, znaš, ono, nema veze. To je, svako ima pravo da ide gde hoće i to prihvatite isto. Znači, tvoja devojka može te ostaviti kad hoćeš. Tvoj drugar možda te ostavi kad hoćeš. Mislim da, ono, da se ne družite, da ode, da se druži sa nekim tamo, nebitno sa kim. Znači, shvatite te neke osnovne principe u životu. Ne možeš ti nikako da kontrolišeš nekog i da ga vežeš za sebe. I kad to razumete, znači, shvatio sam, ha, to mi se desilo zbog toga i toga, ma dobro, baš me briga, ono, naći ću drugu, nema veze. Znači, i onda automatski skineš taj teret sa sebe jer znaš šta te muči. A ovako kad nemaš svest o tome, a nemoguće da imaš svest ako ne meditiraš, ti onda nešto te usrče, nešto kao da te baca levo desno, ti nisi svestan zbog čega si neraspoložen, osjećaš se loši itd. Tako da, to je to za ovaj video. Hvala što ste gledali i vidimo se u sljedećem videu.